Snažan ciklon sa juga Italije u nedelju se premešta preko Grčke. Tamo se očekuju obilne padavine, a drugog dana vikenda u Srbiji malo da umereno oblačno, samo je ponegde moguća po koja kap kiše, dok će Košava prestati da duva. Bićemo i dalje pod uticajem toplog vazduha koji struji sa jugozapada. Temperatura u najtoplijem delu dana 7 do 8 stepeni iznad uobičajenih vrednosti. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u nedelju jutro po kotlinama maglovito. Tokom dana u većem delu zemlje malo i umereno oblačno i bez padavina. Samo je ponegde uz više oblaka moguća slaba kiša. Jutarnja temperatura od 5 do 12 stepeni, najviša dnevna od 15 do 20 stepeni.